Pazi, ali je pazi, preteško, pazi. Evo, rizikujem svoj život. Aco! Aco! Vreme je da postavimo najveći bazen. Ovaj bazen se inače sastoji iz nekoliko delova. Imamo i merdevine, bazen, pumpu, mislim, logično da imamo bazen, i čistače. A pogledaj samo kolika je kutija, čekaj. Brate. Ajde, možeš sam da pogledaš? Mogu! Ako, o, pazi, ali je preteško, Izvinjavam se ljudi, samo je pala cijela kutija na njega. Znači, ovo je giveaway bazen, 5,5 metra, 3 metra skoro u širinu, a dubok je 1,22. Napišite u komentarima da li ste vi postavili bazen ili ćete tek da ga postavite. A čekaj, Aco, mi moramo prvo da bazen pomerimo, ostavimo ovdje ceradu. Pa, a šta ja radim? Pa tamo ga pomeri. Ajde, pomeraj. Dobro, dobro, bravo. Još malo levo, levo, još malo. Inače, bazen ćemo ovdje da postavimo, to smo prošle godine izbetonirali. Pa ja demonstriram. On je skriptovan, ja pričam, on ovo radi. Bazen je mnogo veliki, tako da ćemo morati da sklonimo saksiju. Saksija je bukvalno teža od bazena. Vamo. Aco, ušlo mi je cveće u usta. Pa dobro, bar nešto zdravo da jedeš. Aco, jesi postavio bazen, ja otišao, brate, da jedem. Ovo sam morao sam da pomerim, čovjek je otišao, ja ovo bodljikavo pomeram. Unboxing bazena, brate. Te su šipke, brate. A ne, Aco, slušaj. Mi trebamo prvo da stavimo ceradu. E, znaš, prvo da stavimo ovu ceradu podno. Da de cerada? Evo je ovdje, brate. A znaš koliko je ovo teško? Ljudi, ovo je toliko teško. Oj, brate. Samo pomozi, brate. Ha. Ajde tamo, raširi. Čekaj. Au, brate. Ja dobro? Još. Samo treba da ga ispravimo, brate. Sljedeće što radimo, ljudi, jeste da vodimo bazen, brate mili. Au, brate, koliko je efikasno. Ajde, vuci ga ti, ja ću držim. A, ja ću. Ja sam jači! Nije, nego ja nisam mogao da izvučem se gura kutija. Ne, nego sam ja jači. Aco, znaš kako je dobro, brate, bolje nego moja soba. Ako pada kiša ili nešto da nam se voda ne uprlja i da... Ne znam ni ja zašto služi, ali uglavnom... Ne mogu da izađem ja. Au, kako je dobro. Ajoj, brate. Ajde. Ubaci. Op, i Jokić! To nije bio Jokić. Ovo ćemo da pomerimo ovamo. Evo ga ljudi, bazen. Gledajte kulicki je zapravo u odnosu na sve ovo. Potrebno je sada da raširimo ovaj bazen i da svuda okolo stavimo šipke po oznakama, jer samo jedna greška ima sve da zeznemo. Aco, ćeš sam to da uradiš ili ti treba pomoć? Ne znam na koju stranu ide i kako. Pa ide na levu stranu. Opa. Ja ne znam kako ćemo ovo da sasvim. Ko je ovo ovdje, brate? To smo skinuli sa billboarda, ljudi. Ja sam teo da skinem billboard kad je Vico bio na njemu. Pa da to skoristim kao bazen, ali skinuli su izgleda ljudi pre mene. Idemo, ljudi, da rasklopimo bazen. Dobro, ajmo, još malo. Evo, uhoti se, radi nešto. Se ovaj bazen smanjio ili se meni čini? Dobro. Čekaj, sad si to uradio i šta to znači? To znači da smo mi sada rasporedili gdje će bazen da stoji. Pade kutija. Alo, kutija. Čekaj bre, pa tu stajala šmiga pored. Šmigo? Šmigo, gdje je šmiga? Bila je pored kutije. Aco? Pa negdje je tu u travi. Ne, zvat ćemo je posle. Aco, jel imamo mi prospekt, brate, ili kako da sastavimo? Prospekt, brate, ko govori prospekt, brate, upustva. Upustva, dobro, izvini, brate. Hoćemo da hvatam maca meduze. Pogledajte koliko je ovo, brate. Ovo radimo čisto da rasporedimo sve gdje će koje da ide. Jel vama liči ovo nam bazen, mi liči od Titanic, brate. Ovo će vam trebati inače za snajku, jer ovo je ipak dubog bazen, ono će potonuti, tako da ovo ćemo za nju da napravimo. Kako ćemo to sad? Kako si uradio to, Aco? Da si malo pametan, da imaš mozga. A zašto moramo sve da stavljamo? Ne lomi. Tamo na kutiji piše 40 minuta, ne, pola sata da se sastavi. A mi sastavljamo već sat i po vremena. Jo, ja sam na opačke stavio sve. Mora se izvadi, mora da se izvadi, ja mislim. Opa, vidi kako... Kaže, mora da se izvadi. Jao, inteligencijo, gde si bila kad je Peđa se rađao? U nekom autobusu, brate. Znači, ja ću sad ući u kutiju, a vi morate svi da se subscribe-ujete na kanal. Znači, svi, kogod se nije subscribe-o, evo, rizikujem svoj život. Rizikujem svoj, brate, svoj pametni mozak. Podigni kutiju, Aco. On, gledajte šta radi. Peđa, izađi, molim te. Izađi, molim te, izađi. Evo ga. To je moj brat. Dragom, ja sam predrag. Vreme je za merdevine, tako
da, Peđa, uzimaj one delove. Inače, merdevine su cele sastavljene od prošle godine. Mi prvo sastavljamo merdevine, nadamo se ćemo sastaviti bazen tako lako. A co, jel možeš ti to, vrati? Ti treba ne, zategnuto je ovo. Čekaj, ti odvija. Jo, ljudi, on nije držao šraf sa druge strane. Zato što imam u ruci 10 šrafova i svega. Alo? Au, brate. Za malo oko da mi izbiješ. Pa bilo bi dobro za kliv, brad. Moraš malo prema... E, tako. Bravo, bravo, ja sam najpametniji dete u porodici. I širi. Namestili smo merdevine napokon posle pola sata, tako da ljudi... Ajde, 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 samo te polako, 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 pazi, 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 pazi. Ne mogu sve ja, Aleksandre. Pa, brate, ja se već umorio, ja se već... Ova ovde strana sada gledamo. Dobar, ova ovde strana gledamo, dobro. Gledamo je. Ajde. B-A-A-C. Ajde. I dalje da gledamo. B-A, daj A. Šta ti? Daj A. Aha, broj, ja rekao. Nije broj, A je slovo. Pazi, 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 alo, pazi. O, o, o. Daviće se. Si dobro, Aca? A, dobro. Nađemo ćošak. Nađemo ćošak. Jel on možda nešto kaže što ja nisam rekao? Znači, sad treba da provučemo kroz cijelo ovo. E, a sad ovo trebamo da provučemo kroz cijelo ovo. Sad imamo ove ćoškove koji idu ovde i spajaju sa ovim dugačkim delom. E, sad idu ovi ćoškovi koji su... Molim te, dođe, uhvati kroz rupu, treba da prođe. To nisam znao, brad. Ne može ovako, mora da se spusti dole. A ovako, Aleksandar, trebaš? O me ne pitaš, brad. Ti ušte... Nećeš se fokusiraš na ovo što radimo. Treba da se spusti dole, ne može sa visa. Dobro, ali Aco, udarit ćemo slučajno snajku negde ovde, pošto i dalje ne duce veću. Gle, bitno, Aco, samo da ubacimo da trljamo levo-desno. Kao kukuruz, brate. Aj, guraj. Jel ide, brate? Ne ide. Guraj ga! Pa kako, brate? Ajde, sad oći. Aj sad, to je to. Ajde. Ajde, ajde. Ja mislim da niko u životu nije ovako sastavljao, brate. Jel ide, Aco? Aj ti malo, gurevo. Ajde. Dobar, ajde, gure sad, samo da gureš. Ajde, opet, ajde sad. Opa, ajde sad. Ljudi, ostala nam još ova strana. Znači, evo, mučimo se. Opa, opa, još samo ova strana. Ja ću dobiti upalu mišića, 100%, znači, zbog ovoga. Ljudi, sad kad smo uradili ovo, ovde će pumpa da ide, pošto nam je tu dohvat za struju. A co? A? Pa ovde treba da budu rupe za pumpu. Ne, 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 brate mili. Mi smo ceo bazen na opačke stavili. Pa kako sad okrenemo ovoliku konstrukciju? I tebi je teško u životu. Svaki put kada misliš da ti je teško u životu, sjeti se samo nas dvojica koji smo sastavili bazen i sastavljamo ga 5 sati i sastavili smo ga na pogrešnu stranu. Ja ne mogu da verujem, brate mi. Znači, ja ne mogu da verujem. Kako ćemo mi pomeriti ceo bazen sada? Naš bazen je ovaj ovde. 549, tako? Da. A koja je marka? Koja marka? Best way, našao sam sve, ceo prospekt. I ovo ću ti skinem. O, imamo i projekat. Save files, evo ga. Zato što je tvoja glava... Znaš koliko imam adrenalin da uskočimo u kutiju? Peđa! Šta je? Ljudi, ja ne znam kako su mi uspjeli nas dvojice ovo sve da sklopimo, ljudi, ali... Nismo hteli da vas imamo jer bukvalno, evo, držimo jedva ovo, brate. Molim te, Peđa, drži sve ovo, vamo moraš. Kako da držim, Aleksandre? Vidiš da držim ovu stranu? Ne zanima me smisli. Pogledajte snajku, znači, ona se jadna ne vidi. Evo ga, ljudi, poslednji deo! Pustite. To! To! Koliko je veliki bazen, brate mili. Znači, ja sad kad bih teo da uradim skok, joj ne bi to mogo da uradim. Znači, trebaju merdevine, brate. Nismo steli da snimamo, jer smo pola sata. E, tamo je pisalo pola sata treba da sastavljamo bazen. A mi ga sastavljamo već tačno 5 sati. Koliko treba da se zavije. Znaš šta me najviše plaši, ljudi? Da sad ovo ne zaviješ nešto kako treba i on se odvrne i ispane vode. Aha, ovde ga lokuješ, brate. Šta lokuješ, brate? Šta lokuješ? Si uspeo? Ljudi, ja sam danas skinuo 1000 kalorija i više, 100%. Ljudi, ajmo da vidimo Sankinu reakciju, mislim ona je bila tu, ali... Ja ću se udaviti ovdje, šta je ovo? Brate, ovo je više od mene. Brate, samo će da pluta. Brate, kako ću ja stajati ovdje? Ćao, ja sam Suđer Bob, idemo lov na meduze. Bože me, sačuvaj. Ljudi, lovimo meduze. Aco, lovio sam meduzu, Aco! Ako ga pogodim, brate mili, uskače u bazen čim se napuni. Eto, pogodio sam te. Aco, ajde se ti popriš na talan, brate. Neću. Brate, ja se neću penjati na talan. Aleksandre, mora pomogaš. Zamisli se onako spustiš. Au, brate. Aj, oj, ljudi. Aj, oj. Gde su filteri, brate? Brate, mene stra, ljudi. Aleksandre, gde su filteri? Aco, Aco! Aco, dođi! Aco, drži! Alo! Au, brate. Sad se mogu da nadrljam. Evo ga, sucobran, brate.
To je to. Svaki bazen mora da posjeduje sucobran za sladolede, da prodajemo. Evo ga sladoled! Ne znam, smijem da bacam ovo je. Zove Jacu da ne dođe. Čekaj bre, kamerman mi smeta, šta je to? Sad kad namesti drugačije, ja padnem, bro. Nije, sad ti... E, ali snimaj da bude za klip zanimljivije. Ako padneš. Ako padneš, aha, dobro. Ljudi, pogledajte mi ruke. Pogledajte mene. Je to pacova? Brate, upoznao sam tri nova prijatelja. Brate, našli kuku unutra, 50 stepeni, ljudi. Napišite u komentarima da li bi želi da gledate 24 sata na tavanu. Upravo gore, brate. Ostalo nam je samo da napunimo bazen, a kako ćemo to da uradimo? Aleksandar, kako će napunimo bazen? A zamisli vodom. I, brate, sad treba jedno 20 sati da se napuni. Ljudi, drugi dan je tu, bazen je napunjen, tako da doćete, vidite kakav je. Vidite kakav je, ljudi. Znači, dobar je, au, voda je ledena, brate. Inače, uspeli smo da namestimo merdevine, jer juče smo imali... Samo treba da uradim. Kakva si ti debilčina, brate. E, ljudi, takođe namestili smo i merdevine. Znači, pogledajte, juče smo jedva, čak i smo ni ovaj deo stavili ovde. I vidite, kad se klimam, brate, znači nema da ono, brate. Nema da padnu. Aha, da! E, ovo što mi je malo čak i drago. Što ste uradili, Aleksandre?